moj život je drastično drugačiji kad radim i kad ne radim i kad sam ono stay at home mom, znaš. Dakle, sada ustajem ujutru oko, ne znam, recimo 10, kad mi se probudi sin, jer je to ono spavanje iscepkano, pa kao 10 smo svi na nogama, nije 10, 9, ajde, preterala sam. I onda je ono doručak, spremanje, sve što to podrazumeva i tu ste kod kuće. Onda kad počnete da radite, onda izađete pre svih, dok svi spavaju, ja sam već u 5, pola 6 van kuće i onda sve red. Obožavam kupovine, nekad kupujem iz... Najviše kupujem u inostranstvu, to pre svega mogu da kažem, pošto to nekako pare kojih sam se odrekao. Ovde je nekako to teže, pogotovo što to nekako izvuči mnogo više u dinarima. Volim garderobu, ne volim kupovinu i onda nekako uvek mi je jednostavnije kad mi to nešto donesu tako na gomili, pa kao ajde ti izaberi, pa ja to izaberem. Ali, pa mislim da treba da ima sve ono što nju čini srećnom. Eto, to je, ja kad otvorim svoj orman, ja sam srećna, ja nisam jedna od onih koja nema šta da obuče. Ja imam šta da obučem, ali mislim da to nije najvažnije u životu. Kupujem odeću koju mogu da održavam. Znaš, nekako moderna odeća, moderno tretirana odeća, ponekad nam ide sa tim da ne možeš da je pereš ili ovu, naravno uz pomoć ovih stvari može i da se pere, može da bude lakše održiva i to je to.